dan i dobrodošli još jednu epizodu Minecraft preživljavanja na Skyblocku. Znači, ovo sam ja. Mislim, to mi je sad sadašnji skin koji ću koristiti dalje vrijeme. Znači, mi igramo na serveru. I server malo zeza, tako da... Evo, upravo mi je izraslo drvo, što je dobro. Što je potrebno. Sad, pošto mi je izraslo drvo, nisam siguran da imam sapling, ali uglavnom htio sam vam reći za ovo tu. Vidite, ja sam 2 put vote, dobio sam ovo svaki put to jest, stvorio sam voting create key, pa sam dobio ovo 2 puta. I ovo kad sam, od svega, kad sam vote dobio još ovo, sad 5 ovih, 1 ovaj, 1 ovo. Sad trebam čekat sapling i onda ćemo ići otvoriti. Evo nas, dobili smo 3 saplinga i došli smo do wood. I ajmo otvoriti ovih 5 voting create key. I što ćemo dobiti? 8 crashed. Štečna kamena cigla. Kaj su ti enchanta? To su novac. 16 senda sam dobio. Čekaj, kako je to sve? Običan. Sad sam nisam niš dobio. What? Jesam stone. Ili sam to već prije. Ajde, neki dobro. Sve glupo. Kaj je ovo? Jedan horse egg. Glowstone. Decoration block. Idemo još. Zadnji, please, novac. Bra, nether brick, jel je? Je. Ne znam, tu na lobiju jako laga. Evo nas tu, to je krava koju dobite na početku, Daisy se zove. Ja ovo neću uništavati, jel? Zato jel... mi kostane tu, mislim. Ne znam kaj da kažem više. Mislio sam si kramen i kramp imam. Mislio sam da ću još proširiti, napravit ću si dijamantni kramp ili imam 5 ovih. Možda si godem dijamantni kramp i enchantat. Tako neke stvari, tako da ću... Ja ću većinom radit ne epizode, zato tu ima do sadnjih dijela što se tiče oko kopanja i... To samo... Ovo je većinom bilo otvaranje ovih pekova, kako bi to rekao. Da ćemo zvat pekovi, može. I ovo je epizoda kao uvod u to novi serijal koji će izlaziti svaki 5. dan. Između će možda izaći neka epizoda. I ovo bi bio kraj od naše prve epizode. Vidimo se